To o čemu zapitkuješ Boga, nevažno je za spasenje. Jednom prilikom, sveti Antonije Veliki razmišljao je o protivrečnostima u ljudskom životu govoreći: bogati i siromašni, lepi i ružni, mladi i stari, zdravi i bolesni, Bože moj, zašto je život pun takvih protivrečnosti? Zašto mladići i devojke koji su čistoga života umiru tako rano, na tako strašne načine? I zašto u isto vreme starci dobroga zdravlja žive u grehu, razvratu i raskoši i, iako čine svaku nepravdu, umiru bez muke, u snu, od starosti? Zašto se dešavaju zemljotresi i nestaju sa lica zemlje čitavi gradovi? Zašto toliko nesreće, zašto toliko žalosti, zašto toliko suza na ovoj zemlji, Bože moj? Tako se sveta sa suzama pogružava u strašne paradokse i tragedije zemaljskog postojanja. Isto to u stvari čini svako od nas kada Gospodu postavlja pitanje: Gospode, zašto ovo? Gospode, zašto ono? Gospode, zašto baš meni? Gospode, zašto baš onome koga volim? Ovim ljudskim zašto nema kraja i nema odgovora koji bi nas zadovoljio. I Bog je odgovorio na svečevu molitvu: Antonije, ne bavi se onim što je moje. To o čemu me pitaš ne tiče te se, to je moja stvar. Ta pitanja se odnose na božanske sudove. Ti li to želiš da pojmiš moj um i moje naume? To nije za tebe, niti za bilo kog čoveka. Kako čovek u sebe da smesti božanski um i da pojmi sve tajne sveta i istorije? Ti si malen, ne bi ti podneo ni preživeo odgovore na sva ta pitanja. Štedim te kad ti ne dajem odgovore na ta pitanja, jer te mnogo volim, dovoljno ti je što mene voliš. Od tada sveti Antonije Veliki više nikada nije postavljao ni jedno takvo pitanje, potpuno se predavši volji i ljubavi Božjoj, svim svojim srcem i svim svojim umom. Iz duhovničkih pouka mitropolita Limasolskog Atanasija, arhimandrita Emilijana Vafidisa, arhimandrita Varnave Jagua i arhimandrita Andreja Konanosa.